I rekla je Kija u intervjuu da, da može da vrati slobu. Ne, to me pitao. Ne, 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 to me pitao. Dobro, ja ću samo reći. Za ono igre istine. Pa nije, pa ako može, onda ne, ne treba da budemo zajedno. Da, ne, to je mene Ognjen rekao. Kija je malo pre, sam moram reći šta je bilo, mislim. Ognjen je rekao, Kija je malo pre izjavila pre tebe da može da vrati slobu. Ovaj, i ukoliko bi Luna ispala, ovaj, ja sam rekao, pitao mene šta ja mislim o tome.